Ako ćete vratiti 6 ili 10 miliona evra, to je vaše... Trese vam se ruka. Trese, zato što mi je teško držati miliš. A meni se čine zbog pitanja ovo. Ne, pa mam posao. Nikako. 19 miliona evra, to je vaša firma zaradila. To je sve. To ćete vratiti. Gospođo, vi znate jako dobro da ja na takve pitanja koje su laži, neistine, ne odgovaram, a one koji su to izneli tužim, da sad imam preko 150 tužbi, 30 i nešto pravosnažnih presuda, sve su presude u moju korist i govore da su te informacije laži. Izvolite, to gde je vama dokazano, vi se njima obratite da vam odgovorim na vaše pitanje. Ja vam kažem što nije. Dosta ponosno, ako se već zalošte za pravo, žena zašto tako prema jednoj dani pravo. Molim? Dosta ponosno, tako prema jednoj dani, ako se zalošte za pravo. Možete samo skinuti način na ovu da vas vidim. Ne volim da mi da. Vi ste odakle? Potrebno. A vi ste nešto ovde kao lokalni informer ili drugačije? Ja, za takve, ja se dan obratio vrlo pristojno i rekao da... Ne, ja delim ljude na one koji su novinari, oni koji su propagandisti vladajuće strane. I kada se tako ponašate sa gospođom, vi ste u stvari propagandisti Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića, ovog režima. Šte ja da vam predložim, mikrofon se trese, ruka više. Možete, zato što mi je teško da držim. Evo ovako, dajte meni, dajte slobodno meni, nemate problem. Vidim da imate tremu i da mi je problem. Tremu uopšte pred vama. Ne bih vas više zadržavao, hvala. Ako ima neko pitanje pravih novinara... Per Marinika Tepić nikada nije odgovorila koliko ima platu kod vas u firmi. A što vam je pretnja? Kome sam pretio tužbom? Pa nisam vama pretio tužbom uopšte. Sve one koji su lagali o meni... Sve one koji su lagali o meni... Dobit ćete bonus, nije nikakav bonus. 30 i nešto tužbi sam dobio. Evo, baš juče posljednju protiv kumera. Nemojte mi gurati mikrofon. 13. Nemojte, slobodno. Hvala vam puno. Hvala. Niste odgovorili opet ni na jedno pitanje. Hvala vam. Gospodin, vama sad imate dovoljno materijala da pustite, nema potrebe, vi su odradili ste vašu smenu, sve će biti u redu. To što vi radite, to nije novinarstvo, to je propaganda, vi ste propagandisti režima Aleksandra Vučića i to je činjenica i ona se ne može promeniti.